Na planinama u Srbiji ove zime ima snega, a to je i tekako važno. Mnogi do sada nisu stigli da odu na skijanje, ali vremena još ima, a najava, boga mi, ima i za lepe akcije. Sa nama je ovog jutra Nenad Savić iz Skijališta Srbije. Dobro jutro, Nenade, dobrodošli u naš jutarnji program. Dobro jutro, hvala na pozivu. Sezona je u punom jeku, je li tako? Tako je, u punom jeku i uprkos ovim temperaturama u Beogradu koje nisu zimske, u našim centrima, na Koponiku, na Torniku, na Zlatiboru i Staroj planini, puno snega i sve radi punim kapacitetom. Prošla je nedelja koja je bila posvećena parovima što se tiče Skijališta Srbije, ali sledi još jedna nedelja za parove i sledi nedelja za žene. Tako je. Rešila sam u pravu. Dakle, spremili ste mnogo akcija. Ajmo nešto približno o tome. Tako, zapravo prva nedelja je bila porodična nedelja, koja je bila od 20. do 27. a druga u nizu promotivnih nedelja je nedelja za parove, koja počinje 3. februara i traje do 10. Namenjena je parovima koji žele zajedno da skijaju, da uživaju na snegu. A to radite na povećanju nataliteta? Naravno i na tome. Ideja je da svi oni koji vole skijanje, da mogu da iskoriste i u toj formi i u paru da skijaju i mi smo pripremili niz pogodnosti, a one podrazumevaju kao prvo 15% popusta na ski karte, dakle na dve sedmodnevne ski karte, a sa našim partnerima u ski centrima, hotelijerima, ski rentama i ski školama, licenciranim ski školama koji imaju ugovor sa skijalištima, takođe snižene cene u paketu. Svi oni koji žele da iskoriste ovu akciju mogu da se jave da rezervišu direktno smeštaj i opremu i rentu, a informacije detaljno o tome mogu naći na našem sajtu. Jeste li zadovoljni posetom na planinama? Jako smo zadovoljni. Ove godine je sezona počela ranije nego prethodnih godina i od samog početka je jako dobra poseta, jako smo zadovoljni gostima i odzivom. Ko najčešće je posetio naše planine? Iz kojih stranih zemalja imate li neku možda statistiku? Ove godine ima onako više stranih turista nego ranije, čini mi se. Pa teško je reći, ima Rusa, puno Rumuna ove godine, bilo je Kineza na Koponiku, ono što sam ja video. Grčka reprezentacija trenira na Staroj planini, ima stranaca. Ima, ali naravno najviše čini mi se da ima gostiju iz bivših republika Jugoslavije. Naravno, nego ja sada moram nešto da vas pitam, važi, priča se, važi to mišljenje, da je skijanje na Koponiku nekada i skuplje nego skijanje u nekoj stranoj zemlji. Da li je to tačno ili su to samo priče? A ja mislim da su to priče. Znači, mi svaki godin radimo analizu. Ono što je izvesno, a o čemu ja mogu da pričam kao neko koji je iz skijališta, je da je cena ski karata izvesno najjeftinija. Govorimo o Koponiku u regionu, dakle najjeftinija, recimo bar 30-40% niža nego u Bugarskoj. To je ono što kao podatak mogu da kažem u ovom trenutku. Dakle, ljudima je lakše da pričaju, ako nemaju para da odu, lakše mi je da to kažem. Ja mislim da svi treba da probaju. Kao prvo, kvalitet Koponika, kvalitet skijališta. Generalno, mi svake godine puno radimo na unapređenju staza, generalno na ugođaju skijaškom, tako da mislim da je jako dobro i da je što i pokazuje odziv. Na čemu ćete raditi ove godine? Šta je to što će biti novo? Ove godine imamo puno novina. Kao prvo, ono što je najvažnije, to je sistem za veštački sneg koji smo i na Koponiku proširili, pa imamo sada i na Gobelji, gotovo je čitavo skijalište pokriveno ovim sistemom. Na Staroj planini takođe svih 13 km staza je pokriveno veštačkim snegom, to je završeno za ovu zimsku sezonu. Na Torniku je to već završeno prethodnih godina i mislim da je to od najvećeg značaja. Sada ne zavisimo od vremenskih prilike i zato imamo skijanje od prvog dana. Ove godine je na Koponiku 6. decembra počelo skijanje i sve vreme traje u punom kapacitetu. Takođe, još neke novine smo imali. Recimo, imamo za Koponik Android aplikaciju za ove modernije telefone sa Android sistemom. Tako, pametne telefone, koje onako omogućava niz pogodnosti i pozicioniranje na skijalištu, lakše snalaženje, pronađete prijatelja. Onda smo za naše najmlađe, pošto nam je bezbednost skijaša veoma važna, omogućili besplatan najam kaciga za decu uz kupovinu dečije ski karte dok traje ski karta.
Dobili smo, recimo, što se tiče specijalne mehanizacije, upravo je priča o vrlo kvalitetnom sređivanju staza. Dobili smo poseban tabač za sneg sa vitlom. To je mašina koja služi za sređivanje, odnosno pripremu onih najstrmijih staza. Govorimo o Koponiku. Govorimo o Koponiku. Najstrmijih staza, znači za one najvešće i najzahtevnije skijaše. To je nešto od novine koje smo pripremili, mislim da su veoma značajne, a sve su u službi najkvalitetnijih mogućih skijanja. Hvala vam mnogo što ste izdvojili vreme i gostovali u našem jutarnjem programu, pa ja vam želim da još dugo radite, da se zadrži sneg. Hvala vam. Hvala vam još jednom.